Ovo je Skupština Vojvodine. U mnogome se razlikuju poslovnici Skupštine Vojvodine i Skupštine Republike Srbije. Dakle, na kolegijum, koje je telo koje zaseda pred svaku sednicu i koji čine predsednik, potpredsednici Skupštine kao i predsednici poslovničkih grupa, opozicija je došla sa zahtevom da se produži vreme za raspravu. Gospodo, Skupština Vojvodine ima svoj poslovnik, za koji napominjem da SNS, od kad čini većinu ovde pre tri mandata, nije menjala. Dakle, poslovnik je usvojen u vreme Demokratske stranke, nije menjan i on kaže da postoji određeno vreme za raspravu. Za poslanika, ne za poslaničku grupu. Kad im je predsednik Juhas na kolegijumu objasnio da apsolutno ni u jednom članu, ni u jednom deliću poslovnika ništa nije prekršeno, kako za vreme za raspravu, tako i za slanje materijala, tako i za materijal koji je poslan, ljudi su odreagovali na način da su rekli u redu. Međutim, sad imamo situaciju da očigledno bojkotuju najvažniju sednicu Skupštine Vojvodine. Dakle, sve nas, i poziciju i opoziciju, građani su birali da ovde sede i predstavljaju interese tih građana. Oni su odlučili opet da bojkotuju delom je ovde, bit će zaista neuobičajen mandat. Imali smo različitu strukturu ovog doma što se tiče stranaka u poslednjih nekoliko mandata, ali bojim se da ulazimo u jednu situaciju da nismo nikad imali situaciju da poslanici ne znaju ili ne žele da nauče poslovnika.